Vraćamo se u jedan video i u ovom videu ćemo gledati mokove. Da, točno vam piše to. Ako ne znate šta je mok, sada znate. Šta ćemo danas gledati je ovih tu. Jer, samo da vam još i rečem, ako želite da vaš mok bude, ja vam gledam na Google. Da. Znači, gledat ćemo svo to. Prvo, ajde idemo početi od Onue. Ne. Zbunjen. A ruke su mu malo onak nekak čudne. Ne, ova tu doljna, a gornja mu je točne brzake. Liva ima ogromnu sjekeru, drži sjekeru sa dvije ruke, ali je tako mala. Pohatu, what the fuck? Pohatu ima ogromne noge, Tahu ima premalog mača, Kopaka je premalo oružja, ali ne znam kaj je uopšte da reći. Ajde, idemo početi. Idemo prvo sa Onuom. Sviđa mi se kaj njegova ideja što je napravio onak to mata, ali isto je onak napravio velika verzija. Da mi se malo sviđa. Znači, ja ću sada govoriti šta bi dao Onui. Onui bi dao, zbog ruke bi dao 8 od 10. Od Live, Live bi dao nekako 9. Live bi dao 9 od 10. Zato jer premale sjekira i ovo tu žuto izgleda nekak malo čudno. Pohatu, ne znam ništa rečem. Daću mu 10 od 10. Tahu dajem mu 1 od 10. Kopak, ne znam, onak, je baš neki, ma ne znam, 7 od 10. I Gali, kaj. Ja razmišljam kaj je napravila. Mislim, isto je dobar ko Pohatu. Znate da skažem kaj Pohatu ima. Ima ogrlicu. Ako ne možete vidjeti, ogrlica je točno tu. Točno tu. Pa, da, i Gali je 10 od 10. Znači, Onua 8 od 10, Liva 9 od 10, Pohatu 10 od 10, Tahu 1 od 10, Kopaka 7 od 10 i Gali 10 od 10. Pa, ko je god napravil, on je htio više manje mislio na Pohatu, zato jer se tak zove. Napravljeno je od toa time. Ček se malo. Toa time 837 192 Toa Legends Group Support. Ok. Šta? What the fuck? Ne, to je sve ovaj kaj već postoji. To je to amato. What the fuck? What the fuck? Kako je to maska?
Mislim, Galijava je okej, možda. Bohatova je čudna. Nova je dobra. Lijava je isto dobra, ali tako ovako grozno. Ovo je najčudnije stvari kada... Ok, šta još? Sad ćemo malo gledati nešto drugo, samo malo ljudi. Ok. Dok sam napisao, dobio sam ideju da gledam okove. I dok sam napisao mog, prvo što sam pogledao je ovo tu. Neko je napravio jednoroga. I Soniki. Koliko bi to dijelića trebalo? Da. Čudo. Moram dati 10 od 10. Predobro. Stvarno. Prvo vidim ovo. I onda vidim ovo. Kako ljudi uopće mogu dobiti ovakvu masku? Gdje to uopće dobiš? Ta biljka je ovo. Čekaj, još ima krila. Čekaj, on još ima krila? What the fuck? What the fuck?